Hrista Mališana. Osnivač ove fondacije je Jovana Cumanović, akademski slikar i vajac sa diplomom Milanske akademije. Dobroveče. Dobroveče. Je vam je udobno ovde? Jeste. Ja bih sad voljela da mi kažete ovako, živjeli ste u Beogradu, rođeni ste u Beogradu, tako, pa ste onda prošli Alžir, pa Moskvu, pa Italiju, sada ste i dalje u Italiji, ali srcem uvek u Srbiji. Često putujete, a povod su u stvari štićenici ove vaše fondacije koje smo spomenuli, dakle, deca bez roditeljskog stana. Kako ste se odlučili za njih? Fondacija koju sam osnovala je neka postala veza sa Beogradom, tako da već pet godina me vuče da se vratim u Beograd i sve češće i češće dolazim da ih posećujem i da organizujem dečje slikarske kolonije i da jednostavno organizujem časove slike. Poslom koji se bavite u Milanu, da li vam prosto omogućava da stižete tako često za Beograd? Vi se bavite marketingom i dizajnom tamo? Ja sam slikar po zanimanju i trenutno tražim neku galeriju za moje radove da izađu na internacionalno tržište, a u tom nekom periodu trenutno i stalan posao šef marketinga za Flash Art International koji je časopis savremene umetnosti. Tako da sve moje slobodno vreme jednostavno odvajam da dođem da slikam s decom, jer me oni ispunjuju na neki drugi način koji nije poslovni, nego mi je lepo mi da vidim šta radi. Ova emisija Srbija na vezi i kolege u ovoj redakciji na čelu sa koleginicom Lidijom Radulović se bave humanitarnim radom. Ova redakcija se time bavi i mi vrlo dobro znamo koliko je lepo, ali i ne tako lako baviti se humanitarnim radom. Kada ta deca dođu do nekih tinejdžerskih godina, tu ih je teško zadržati. S obzirom na to da nemaju roditeljsko staranje, da nemaju porodicu kao bazu, već da neko drugi brine o njima. Kako ih tada držite? Kako sačuvate te talente? Najteže sa decom iz Centra za odličnu decu i omladinu je bio neki početak. Najteže mi je bilo da im održim koncentraciju i da ih navedem da oni slikaju. Nisu imali motiv i povod zašto slikaju. To sam uspela da dobijem izložbama, jednom izložbom godišnje, onda se oni takmiče da naprave što bolji rad koji će završiti na izložbi. A tinejdžeri su jedna posebna priča, ali gube motivaciju. To sam dobila kroz slikarske kolonije i onda sa tim putovanjima, da što više putuju, da vide nešto, samo me pitaju kada ćeš da nas vodiš u Italiju, možemo mi s tobom u Italiju? Da, ali teško njih baš izvesti zbog pasoša, zbog svega ostalog, ja znam, i kad su dolazili kod nas u emisiju, bilo je puno problema da se to reši. Samo ćemo još, pošto moramo da završimo na žalost ovaj razgovor, ali ćemo i sa vama ostati u vezi. Sutra se otvara izložba u Beogradu u muzeju 25. maj. Međutim, mi smo juče nešto pričali, da li biste vi mogli da izložbu te dece postavite u galeriji RTS, upoznali smo sa našim urednikom, gospodinom Đinovićem, pa ćete li moći? Šta mislite? Jeste, hvala na ponudi. Pričamo o tome da napravimo jednu lepu koncepciju za 2014. godinu, da sledeća izložba godišnja bude u galeriji RTS-a, to bi bilo divno. Ja se nadam da ćemo mi iz emisije Srbija na vezi doprineti. Počeli smo barem da to tako i bude i da se vidimo sledeće godine najmanje jedan put kada izložba bude bila. Vama puno sreće u daljem radu i da nam sledeći put dovedete tu decu pa da je ovde malo plemenimo studiju. Može? Hvala. Hvala i ono što ste našli deci.